Novo izabrana predsjednica Skupštine grada Pirota Dragana Tončić očekuje dobar i konstruktivan rad lokalnog parlamenta u aktuelnom mandatu, koji je verifikovan 7. februara na konstitutivnoj sednici. Postoje jasna pravila, poslovnik o radu lokalnog parlamenta, statut grada Pirota, na kraju zakon koji je zakon o državnoj upravi i lokalnoj samoupravi validan i mislim da će u ovom sazivu, s obzirom da je od 7.2. posle konstitutivne skupštine sam i preuzela ovu funkciju, naredne sednice biti u dobrom političkom duhu, da će opozicija biti konstruktivna i da će sednice biti radne i sadržajne. Znači, mandati su sada punovažni, i sada je na nama da poverenje koje su nam građani dali i opravdamo, da sednice budu sadržajne, konstruktivne i sve ono što je potrebno da se u skladu sa zakonom donese, a sve na dobrobit građana našeg grada. Odmah po konstituisanju Skupštine, odbornička grupa Pirot protiv nasilja tražila je održavanje vanredne sednice lokalnog parlamenta sa zahtevom da se utvrdi da li su odbornici u lokalnom parlamentu koji su na javnim funkcijama u sukobu interesa. Tončićeva kaže da je zahtev argumentovano odbijen. U ponedeljak 12.2. sa pisarnice je stigao zahtev sa jednom tačkom dnevnog reda, a to je sukob interesa lokalnih funkcionera što se tiče i rada parlamenta i što se tiče funkcija, s obzirom da postoji zakonski rok i da se poštuje član 35 i član 100, gde Agencija za sprečavanje korupcije je nadležna i zakon o sprečavanju korupcije je lex specialis Agencije za sprečavanje korupcije, tu nema govora. Postoji zakonski rok u trajanju od 15 dana kada lokalna samouprava mora da prijavi sve odbornike, odnosno sve funkcionere Agencije za sprečavanje korupcije i u tom zakonskom roku će se videti da li postoje duplirane funkcije i naravno u skladu sa zakonom i sa preporukom Agencije, jer ona je ta koja je krovna i koja ima nadležnost da sudi o tome. Preporukom ćemo mi da se vodimo i naravno odbornici koji su u sukobu interesa imaju određeni vremenski period, tako da je sednica i odbačena, zahtev odborničke grupe Pirot protiv nasilja je odbačen s obzirom da nije u nadležnosti rada lokalnog parlamenta, tačka koju su tražili. Prva redovna sednica lokalnog parlamenta u novom sazivu biće održana u martu, ističe predsjednica Skupštine grada Pirota.